oni su ekipa koja godinu dana igra već zajedno od letos, ekipa koja je mnogo organizovana, mnogo čvrsta, mnogo disciplinovana, ekipa koju nosi publika sa iskusnim i dobrim igračima i svi znamo da je njihov cilj Evropa. Tako da ne očekujem ni malo laku utakmicu. Sa druge strane, što se tiče nas, mi imamo dosta kadrovskih nekih problema. Imamo neki igrači koji su bolesti, neki igrači koji imaju kartone. Međutim, šta je tu, nama su bodovi neophodni. Pa mislim da su oni po bokovima izuzetno, izuzetno dobri. Morat ćemo na to da obratimo pažnju. Dosta centar šuteva, morat ćemo da najbolje moguće da odigramo u tom segmentu i da sprečimo te centar šuteve i šuteve. Biće sigurno i dosta agresivni, pogotovo na domaćem terenu gde je i publika i morat ćemo da odgovorimo na tu agresivnost.